Ja sam Ilić Nemanja, imam 37 godina, rođen sam u Valjevu, od 36 godina živim u Beogradu. Iz sportske relativno porodice, onaj osuđen za krivično delo pronevera na 6 meseci zatvora. Sad je već izvesno da svi koji završe u zatvoru tvrde da su nevini. Malo je onih koji priznaju krivicu i prihvate odgovornost za ono što su učinili. Za sve moje što sam radio u životu, isključivo sam ja krivac. Sam sam birao svoj put. Mogu ja da uzmem da krivim oca, majku, sestru svoju, da na mene niko nije obraćao pažnju, da... Ali svako odgovara za svoje delo. Baš svako. Da li ću da ponovim neko delo, ko zna. On nije kriminalan zato što bi bilo lepo u životu, zato što bi to jedini izbor bio. Nešto se tim ljudima desilo. Hajde da vidimo, ja znam da su sudije pretrpane i javni tužioce, da je jako teško pristupiti. Takođe, kriminalci lažu, pričaju sve i svašta. Ali ja sam imala zaista odličnu saradnju, recimo, sa Centrom za socijalni rad Zvezdara i moram da pohvalim njihovu socijalnu radnicu Smilju Igić, koja je odličan i psiholog i pedagog, koja vidi iza svakog čoveka šta su stvari uzroci, ume da proceni odlično šta su, da kažem, možda i njihove perspektive, umeju da prepoznaju zašto su ti ljudi sposobni. Znači, taj neki bes i ta neka energija koju imaju uvijek može da se usmeri ka nečemu boljem. I na nama je da to prepoznamo. Na sudijama, nažalost, jako teško. Možda to neko uključivanje upravo tog psihosocijalnog segmenta u naše društvo i u samo, da kažem, vi imate, naravno, sudije koje vrše procenu i nasilnika, i žrtve, i možda bi mogli da pojačamo u tom segmentu da u stvari svako suđenje ima jednog veštaka, sudskog veštaka, ne samo znači saobraćajne struke zato što je bila nesreća, nego upravo psihologa, pa čak ako treba i psihijatra, neurologa, koji će nešto da predloži. Takođe, često se daju preporuke, pogotovo nasilnicima, recimo da idu na lečenje, na kontrolu besa. Da li vi zaista mislite da neko ko je tamo se tukao sa grupom drugom navijača hoće da ide na kontrolu besa? Neće. Ali ako se to prepiše kao obaveza da on mora 6 meseci, znači da ide na neki kurs ili na neko lečenje, pa onda posle 6 meseci ponovo se vrši procena, e onda možemo da govorimo o nekom boljitku. Onda možemo da poštedimo naše zatvore, onda možemo da poštedimo naše čuvare i onda možemo da poštedimo naše društvo celokupno. Praktično, u stvari, ja sam bio osuđen za to delo, pa sam potpisao oportuniti sa tužilaštvom. Umeđu vremenu nisam isplatio do kraja tu kaznu. Lasta je preduzeće gde sam radio koji su me tužili za tu proneveru, da nisam vratio neke pare. Pronevera u suštini predstavlja krivično delo kada jedno lice proneveri novac ili neku vrednost koju mu je poverena u službi ili na radu. Znate, ukoliko... Na primjer, neki bankarski službenik, na primjer, ako izvestan novac iz blagajne prisvoji, a to prikrije nekim, da kažemo, lažnim izveštajem, taj manjak u blagajni prikrije, a taj novac prisvoji, ili neko lice koje
je, da kažemo, računopolagač u nekoj firmi, to bi bili slučajevi neki pronevere, znate. E sad, naravno, jako je teško uopšteno govoriti, ali naravno sud u svakom konkretnom slučaju procenjuje koji su motivi bili, koji je iznos u pitanju, da li je to lice taj novac posle naknadno vratilo ili izrazilo nameru ozbiljno da vrati, pa založilo možda i neku svoju ličnu imovinu kao garanciju da će taj novac vratiti i obeštetiti firmu u kojoj je bilo zaposleno. U zavisnosti da li je to lice ranije osuđivano ili nije, od svih tih okolnosti zavisi kakva će biti kazna u konkretnom slučaju. Tu zaista sud ima jednu, da kažemo, kreativnu ulogu i funkciju i naravno i odbrana, tako da prilikom sagledavanja svih tih konkretnih onda činjenica se donosi i konkretna odluka o krivičnoj sankciji. Povukli taj opportunity praktično kao uslovnu osudu sam prekršio, dobio sam 6 meseci zatvora, jednostavno ne znajući uopšte da si osuđen, radio sam u inostranstvu u to vreme, vratio se nazad zbog bolesti oca. Sad se postavilo pitanje kakav je karakter te presude u odnosu na druga lica koje nisu zaključila sporazum sa tužilaštvom. Tu se sudska praksa jedno vreme, da kažemo, kolebala. Prateći je, ja sam, mislim, da se iskristalisalo da to zaista predstavlja jedan sporazum inter partes, da tako kažemo, između okrivljenog i tužilaštva, koji sam po sebi ne bi smeo da bude bez ikakvih drugih dokaza i provere upotrebljen kao dokaz protiv drugih lica koja nisu zaključila sporazum. U tom smislu se postavilo pitanje da li se ta pravosnažna presuda može izvesti kao dokaz u krivičnom postupku protiv drugih lica i kakav je njen karakter. Pa mislim da se tu došlo do nekog stava da se ta presuda može izvesti kao dokaz, ali da ona samo potvrđuje da je određeno lice zaključilo sporazum i u tom sporazumu priznalo da je izvršilo neko krivično delo. Ali generalno gledano, taj sporazum svakako otežava, kažemo, krivično-procesni položaj ostalih okrivljenih lica koji nisu zaključili sporazum, pogotovo u situaciji kad su u pitanju neka saizvršilačka krivična dela ili kad radnje jednog lica imaju dodira koje je zaključilo sporazum, imaju dodira sa drugim radnjama drugih lica koje nisu zaključile sporazum. U tom smislu se postavilo pitanje da li onda to lice koje je zaključilo sporazum treba da bude pozvano sad kao svedok u tom postupku protiv lica koja nisu zaključila sporazum ili ne može da bude pozvano s obzirom da je zaključila sporazum. I to su neki problemi u praksi koji se javljaju. Da kažemo, sudovi prihvataju te sporazume, izvode ih kao dokaz, ali se ipak, mislim, polako sazreva svest da taj sporazum sam po sebi ne može da bude, da kažemo, dokaz koji a priori se uzima kao takav protiv drugih okrivljenih lica. Samo jedan dan je stigla koverta da se javiš, gledaš šta je, kako je, vratiš, odeš u Lastu, pitaš, oni kao, pa tebi je bio advokat, ja u to vreme nisam imao advokata, kamoli da sam znao da se suđenja održavaju uopšte. Oni kažu da nisu mogli da me nađu, da sam imao poternicu. Kako poternicu, ako sam dolazio u Beograd? I kako ste me sad našli za izvršenje presude, a pre toga za suđenje ne možete da me nađete? Suđenje u odsustvu je jedan izuzetak od opšteg pravila. Znači, po pravilu, okrivljeno ili optuženo lice mora biti prisutno prilikom suđenja da bi ono u toku postupka moglo da ostvari svoja procesna prava i da učestvuje u svojoj odbrani zajedno sa svojim braniocem. Postoje, znači, vrlo restriktivni razlozi da se donese odluka da se nekome sudi u odsustvu. To se dešava kada je to lice nedostupno državnim organima,
a postoje naročito važni razlozi da mu se sudi u odsustvu. Sad to, taj standard naročito važni razlozi, to je jedan pravni standard koji se u praksi tumači i mislim da je praksa iskristalisala da se to dešava kad su to neka izuzetno značajna suđenja koje izazivaju veliku pažnju javnosti, a recimo neko od optuženih nije prisutan ili nedostupan, nije dostupan državnim organima, onda se njemu može suditi u odsustvu. I vrlo često se sada donose odluke da se nekom licu sudi u odsustvu kada preti zastarelost krivičnog gonjenja. Znate. Jer kada je neko lice nedostupno, za njim se odredi mu se pritvor, raspiše se poternica i ukoliko u nekom doglednom vremenu organi gonjenja to lice ne pronađu, zapreti zastarelost krivičnog gonjenja, onda vrlo često sudovi donesu odluku da se tom licu sudi u odsustvu. Dakle, to su relativno retki slučajevi u sudskoj praksi i oni predstavljaju izuzetak od opšteg pravila da se svakom licu sudi u njegovom prisustvu koje učestvuje u svom suđenju. Ono što treba reći, obavezno, naravno, kada je neko lice osuđeno u odsustvu, onog momenta kad to lice postane dostupno državnim organima, znači on može biti pravnosnažno osuđen, i ukoliko on bude lišen slobode, sprovedeno izdržavanje kazne, tog momenta kad je to lice postalo dostupno, ono ima pravo da traži ponavljanje postupka u njegovom prisustvu i mora mu se odobriti ponavljanje postupka. Naravno, to lice neće biti pušteno na slobodu, doneće se odluka da se dozvoljava ponavljanje postupka u prisustvu tog lica, zatvor se pretvara u pritvor i on učestvuje u postupku i onda sud u tom, da kažemo, ponovljenom postupku, kad sasluša optuženog i eventualno izvede još neke dokaze, odlučuje da li prethodnu presudu koja je doneta u odsustvu tog lica ostavlja na snazi ili je preinačuje u nekom smislu, u pogledu pravne kvalifikacije i odluke o kazni. Tako da, to bi bilo nešto što treba reći o suđenju u odsustvu nekog lica. Praktično, kad pošalješ molbu za odlaganje presude, to ti odlaže dok ti ne donesu odluku, stiže ti prva odbijenica od prvog osnovnog suda da ne može, da mora kazna da se izvrši, onda druga molba, sve na konto očevog zdravstvenog stanja. On je odradio bio zadnju kontrolu negde u junu, julu, gde je ustanovljeno da je on zvanično kao se izlečio, ali da dođe za godinu dana opet na kontrolu, eto, nije došao na tu kontrolu, jer mu se vratio rak. Bukvalno se vratio rak dva dana pošto sam ja došao na izdržavanje kazne u KPZ Padinska Skela. Postoje razni vrste sporazuma koje se sklapaju sa tužilaštvom. To su sporazumi o priznanju krivice, postoji sporazum o svedočenju osuđenog lica. Uglavnom, sporazum između okrivljenog i tužilaštva o priznanju krivice podrazumeva da okrivljeni u tom sporazumu u potpunosti priznaje izvršenje krivičnog dela koje mu je stavljeno na teret. U tom sporazumu se između tužioca i okrivljenog definiše tačno opis tog krivičnog dela, definiše se koja će biti sankcija predložena, pravi se dogovor i oko troškova krivičnog postupka i oko imovinsko-pravnog zahteva i određenih obaveza koje okrivljeno lice ima prilikom izvršenja te odluke. Taj sporazum, kada se potpiše, ide, da kažemo, na verifikaciju pred sud, tako da sud odlučuje da li će prihvatiti taj sporazum. Najveća problem je, znači, između policije, tužilaštva i sudija. Sudije su pod velikim pritiskom. Svi znamo i da nisu dovoljno plaćeni i da su pod pritiskom često javnosti, a javnost kao javnost uvijek je za što
veće sankcionisanje. Znači, vi stalno imate peticije da mora da se, ne znam, pojačavaju kazne, da budu doživotne, da se više, kad god optužite nekog ili donesete odluku na 10 godina zatvora za silovanje, ubistvo, to skače cela javnost, traže doživotno, traže bar 20 godina. I takva svest postoji u našem narodu. Zbog toga se sudije apsolutno, da kažem, odlučuju za tri pravca. Prvi pravac jeste kazna zatvora za najteža krivična dela. Druga je uslovna za neka blaža krivična dela i ona, za one koji su prvi put počinioci. I treće, ono najređe, to je novčana kazna. Oni prosto nemaju tu viziju da bi trebalo da se za ta, barem lakša krivična dela, uzmu u obzir ti neki alternativne sankcije koje bi, da kažem, prvo uštedele ogromne pare ovoj državi, znači oslobodile mesta u zatvoru, a ne da radimo na tome da gradimo kapacitete zatvora i broj mesta u zatvoru. Znači, poenta je samo u dve stvari. Da nađemo alternativni način da pomognemo, koji je humaniji, koji je bolji prema tim ljudima. Mnogi su možda i pogrešili, mnogi su, da kažem, tek kročili u punoletstvo pa su nešto pogrešili, uradili. Treba im dati priliku da to isprave, da to nauče, da imaju neki primer pored sebe. Spremaš se vremenom, psiha, rutina, kao što mi kažemo tamo, da imaš neku svoju rutinu. Buđenje svako jutro u 6, prebrojavanje, jer je smena. Provodiš dan u sobi sa, pa bilo je nas 8. Znači 8 različitih tipova ljudi. A što se tiče ovo, pa tu ima jedna šolja, toalet, jedan mali stočić gde oni mogu nešto da pišu ako treba da napišu nešto. Evo je krevet na kome, dva kreveta na kome spavaju i knjige koje mogu da čitaju, ima biblioteka tu. Novine koje mogu da dobiju, ako ima nešto njima to se seče, to ima ko to pregleda i to je to. Padinska skela je sada, imamo takozvanu staru padinsku skelu, to je da kažemo onaj zatvor koji je ranije postojao. Postoji i nova padinska skela, to je nov modern zatvor zatvorenog tipa gde su uglavnom lica osuđena na dugogodišnje kazne zatvora. Pretpostavljam da me pitate za ovaj, da kažemo, uslovno rečenu staru padinsku skelu. Taj zatvor se ne razlikuje u načelu od drugih zatvorskih ustanova. Jedino ono što ja mogu iz prakse da kažem, što čujem od mojih klijenata osuđenih lica, da mnogi koji su u poslednje vreme boravili u tom zatvoru su izražavali, da kažemo, određeni protest zbog, po njima, vrlo rigidnog stava uprave zatvora povodom ostvarivanja nekih prava osuđenih lica. Dosta pritužbi je bilo na rad uprave zatvora. Moram da kažem da sam zatekao jedno vrlo loše stanje u straži. Naime, radilo se o tome da je jako veliki broj bio njih na bolovanju. To su sve bila neka fiktivna bolovanja, jer su svi oni imali otvorene neke privatne radnje. Jedan je recimo imao cvećaru, jedan je držao meče, neke Mercedesove delove, jedan se bavio preprodajom automobila, jedan je otvorio auto perionicu i sada ih ne nabrajam. Mogu vam reći da sam lično obilazio takve ljude i predlagao sam im ili dajte otkaz i odlazite odavde, ili ću vam ja dati sam otkaz, pa vi posle žalite, se tužite, radite što znate, ali su tu sve činjenice na mojoj strani. Sam uvek vodio predsjednika sindikata sa sobom i vodio sam nekoga od stražara da budu svedoci, jer neću sam da učestvujem u svemu tome kad njih i onako nema. Nema ih. Sećam se jednoga, da ga ne reklamiram, sećam se jednoga koji nije bio uopšte godinu i po dana posle. Jednostavno bavio se zlatom, bavio se kockanjem, bavio se ovim, bavio se onim i kad god pitam je li taj došao, nije došao. Taj došao, nije došao. Gde je, kaže, na Karabunu i tamo, ja odem tamo sa nekom ekipom i nađem ga. Međutim, on je to posle razradio i ovi moji koji su otišli neki u penziju, posle su kod njega radili kao penzioneri itd. Po izveštaju Evropske komisije, Saveta Evropske komisije iz 2017. u Srbiji je na 100 mesta u zatvoru bilo 109 zatvorenika. Imamo jedan paradoks da je Srbija jedna od
prvih zemalja u Evropi da na 100.000 stanovnika dozi 106 zatvorenika. Znači, od nas je gore jedino Turska koja ima čak 360 zatvorenika na 100.000 stanovnika, što je veliki problem. Ono što ova država radi jeste proširenje kapaciteta tih zatvora, znači dograđuju se nove zatvorske jedinice, proširuju se kapaciteti smeštajni, vi imate smeštajne jedinice od 100 do čak u Beogradu 900 ležaja, ali ovdje nalazimo na dvostruki problem. Ne radi se na kapacitetima zatvora u smislu povećanja broja čuvara. Vi imate jednog čuvara na 2,6 zatvorenika, to znači da nemamo dovoljno čuvara. Imate obično jednog psihologa najviše na celom jednom, da kažem, zatvoru, što je jako problematično, jer ipak ta lica koja imaju iza sebe kriminalnu prošlost i vuku verovatno nešto još iz detinjstva, njima treba puna i mnogo veća podrška socijalne službe, psihologa, pa čak i medicinskog osoblja. Mnogi od njih su narkomani, to znači da u zatvorima zahtevaju i odvikavanje. U zatvorima to je jako specifično, to se radi metadonom i ja ne znam, iskreno rečeno, koji zatvor ima dobar sistemski način rešavanja narkomanije. Kad se dođe u zatvor, obično pitaju da li žele terapiju, da li su to benzodiazepini, rivotrili, diazepami, da bi se lakše prebrodilo to sve to. Ja sam to bio odbio tek kad sam se posle smrti oca. Sam počeo da pijem, ali po potrebi, nisam se pretvarao u zombije i sve ostalo. Bilo je to, stvarno je bilo. Momaka koji su pili preko 20 do 30 miligrama razno raznih tableta, psihostabilizatora i svega. Ono, može da pomogne, ali ako se navučeš, a bilo je i toga. Bilo je i momaka koji bez droge ne mogu, pa skidaju sa metadonom, sa raznoraznim isto psihostabilizatorima. Bilo je momaka koji su, to je jedan momak koji je svaki put kad mu ne daju tabletu na 2-3 sata, reže sebi vene pa ga vodi u bolnicu, pa vamo, pa to. Ne možeš ga odvesti u ludnicu, možeš samo da ga izoluješ od ostalih zatvorenika i... Možda je to neki način da neko skrene pažnju na svoj slučaj. To može da bude način da se alarmira zatvorska uprava, da se možda izrazi protest protiv nekog kršenja nekih prava. Svašta može da bude uzrok tome. Na kraju krajeva vrlo je popularno da mnogi, recimo, zatvorenici stupaju u štrajk glađu, što je isto, da kažem, jedan atak na telesni integritet, a uvek je taj štrajk motivisan nekom potrebom da se skrene pažnja na određeni problem. Gutaju kašike, seku se žiletima. To većinom rade oni koji se skidaju u tom trenutku sa droge i ne mogu da izdrže. Eto, ja sam novu godinu proveo u polukomatoznom stanju, doživio sam za tog jednog koji dalje bio gore samoizolovan, da je proguto tri kašike i nekad je video koja je gužba u kliničkom centru, da je rekao komandirima ja bi da se vratim nazad, pošto ju mi je kao upropastio slavlje, sad bi onda se vrati nazad. Naprimjer, bilo je u tom Pentagonu gdje sam radio, bio momak koji je sam sebi vadio creva, seko stomak i vadio creva tri puta. I njemu, na primjer, pribor za brijanje i sve oštri predmeti stoje ispred ćelije. Kad se brije, od 4 do 5 komandira je sa njim u ćeliji. Znači, samo povređuju se ljudi, seku vene, gutaju žilete, seku stomake, gutaju kašike. Ja ne znam kako neko može proguta kašiku, ali eto. Samo da bi izazvao neko sažaljenje da bude u centru pažnje. Koliko ja znam, preventivne mere, da ne dođe do samopovređivanja, znači oni ne mogu da imaju olovke, da imaju ošte predmete, naravno da je to pod strogom kontrolom, dolazi do samopovređivanja. Dolazi do samopovređivanja, tu se reaguje brzinom svetlosti, dešava se da se ljudi namjerno povrede polome nogu. Nećete verovati da čak do toga dolaze. Oni se smeštaju uglavnom u civilne bolnice. Znači, uglavnom u civilnoj bolnici i
oni imaju čuvare u toj bolnici. I onda vas ne čudi zašto neko će da se povredi, jer ćete ga na taj način izmestiti odatle. Ja nemam informaciju koliki je procenat, iskreno rečeno, samopovređivanja, jer mislim da je to prilično pod kontrolom i nije toliko često. Takođe, morate da razlikujete one koji su psihički labilni, koji su narkomani, koji su u krizama, tu dolazi do samopovređivanja, ne zbog njihove volje, već zato što su u krizi. Do onih koji su zaista psihički nestabilni i koji su to radili i pre zatvora. To je već jedan drugi segment i za to postoji znači, psiholog koji ih redovno obilazi koliko može, kažem, opet kapaciteti psihosocijalne i zdravstvene podrške u zatvorima nije dovoljan. I zbog toga možda ima neuobičajeno više tih povreda, odnosno samopovređivanja nego što bi bilo dozvoljeno. Postoji jedan period kada osuđena lica se prolaze, da kažem, jedan period provere. Postoje čitavi timovi psihologa, pedagoga, postoje i bezbednosne procene tog lica. Sagledava se kolika je dužina kazne, pravi se neki program postupanja sa tim licem i donosi se odluka o razvrstavanju tog lica u zavisnosti od procene. Procene stepena rizika, procene dužine kazne i to lice započinje svoj tretman. Tako da postoje u zatvoru razni režimi, od zatvorenog režima do poluotvorenog, pa na kraju krajeva i otvorenog. To sve zavisi, kažem, kako će početi od ove početne procene, ali postoji svakako mogućnost i napretka u tom tretmanu, u zavisnosti opet kako se to lice ponaša na izdržavanju kazne, da li izvršava svoje obaveze, da li ima disciplinske prestupe, da li je kažnjavan i od procene, da kažemo, tih stručnih timova, se naknadno ta lica mogu razvrstati u neku povoljniju grupu. Ili u okviru svake grupe postoje neke podgrupe koje podrazumevaju i, ne znam, koliko mogu često da imaju posete, koliko mogu da imaju često pakete, kad stiču pravo na slobodan vikend, na slobodan izlazak u grad, pa čak i na posljednji godišnji odmor i tako dalje. To je neki, da kažemo, program postupanja s tim licima i on se ostvaruje ili ne ostvaruje, on se prati od strane tih službenika u kazneno-popravnim zavodima, tome se sačinjava određena dokumentacija, i u zavisnosti od toga zavisi i napredak osuđenih lica u tretmanu i zavisi kasnije ostvarenje svih njihovih prava, pa na kraju krajeva i prava na uslovni otpust. Sam prijem u zatvor, dočekujete komandir koji vrši pretres nad tobom. U toj padinskoj skeli nekad si mogao da imaš i staklene šolje i televizor u sobi i sve. Samim tim kad sam došao tamo, 19. septembar 2019. sam rekao da se sve nešto dešava u broju 19. Komandir koji me dočekao me pregledao, ono što nije moglo da se unese u zatvor, stavljeno je na depozit do prve posete da se pokupi. Ili da, dok ja ne izađem, prijem u sobu, zatvoreno odeljenje. Nekad je ta zgrada bila zadužena za istražno odeljenje centralnog zatvora zbog prebukiranosti sistema 2012. 13. godine. Sad je tu i prekršajno odeljenje i prijemno odeljenje. Za prvi 30 dana moraš da budeš u toj prijemnoj sobi. Do 30 dana mogu da te drže. Eto, ja sam izašao bukvalno 30. dan. Svi koji su bili sa mnom u sobi, taj različiti tip zatvorenika, su izlazili posle 14, 15, 16, 20 dana, a mene su držali do 30. poslednjeg. To su ljudi koji su prvi put došli i osetili su šta znači biti mjesec ili dva dana u samici, najmanje mjesec, jer toliko im otprilike traje taj period prilagođavanja. I onda su to činili sebi, jer jednostavno nisu priviknuti. To su većinom ljudi koji se bavili privredom. I onda sam ja posle toga tražio i dobio odobrenje od Ministarstva pravde, pa su mi tu pomogli upravnik, tada je bio Trivun Ivković, bio je u Mitrovici,
neki Stipe Marušić je bio u Požarevcu, Mile je bio u Nišu i tako. Iz tih većih zatvora tražio sam da mi daju osuđenike da mi jedan blok renoviramo. Mi smo taj jedan blok renovirali po sistemu švedskih zatvora. Znači, nema zida, nema ništa, samo imaju rešetke, mogu da između sebe da komuniciraju, imali su radio, imali su TV. Na svu nesreću tu je završio, u jednu od tih ćelija završio je predsjednik, naš predsjednik bivši, Slobodan Milošević. Vi morate da znate da su naši zatvori stari između 50, 70, čak i preko 100 godina. Ja mislim da je u Kruševcu zatvor napravljen 1839, u Čačku 1875. To je, mislim, 150 godina su stari zatvori. Slažem se ja da imali su oni renoviranje 95. 98. i tako dalje. Neki, kao što je u Pančevu, dobili su nov sektor, nov segment, sve to stoje. Ali vi morate da znate da ono što su bili uslovi za izdržavanje kazne u 19. veku i 21. nije isto. Znači, na onaj način kako su se pravile, kako se pravili zatvori, prosto nisu adekvatni za danas, za današnji profil kriminalaca. I to je veliki problem. Tamo su velike vlage, tamo su oskudni prostori, također nema dovoljno mesta. Ja sam vam rekla, znači na 100 mesta dođe 109, 107 nekada. To znači da u jednoj sobi umjesto dvoje mora da bude troje. Znate, vi ovako nemate prostor skučen, mokrite u toj istoj prostoriji. Imate jedno skučen prozorčić na koji gledate. Da li ima televizije, nema televizije, to je već diskutabilno i šta se gleda na toj televiziji kad se svi okupe u jednoj prostoriji. Znači, također, hrana, svi znamo kod nas i u bolnicima i u zatvorima nije dobra. Bogu hvala, zato postoje posete, postoje rodbina koja bi trebala, eto, bar u tom segmentu da se uključi. A opet, treba razumeti i ovu državu, nas košta jedan pritvorenik jako puno, da ne pričamo oni koji su pušteni pa kojima je isplaćeno, zato što su 6 mjeseci zbog nedokazane krivice dobili odštetu. Zbog tih odliva para na sve strane mi ne možemo da uložimo i napravimo adekvatne uslove. Znači, vi ipak treba da se osjećate kao čovjek. Vi u tom zatvoru treba da se osjećate kao čovjek. Ako se vi osjećate kao zatvorena životinja, tu nema boljitka, tu nema napretka. Vi ćete se vratiti onom društvu i onom ludilu koji ste imali pre toga. Ja nisam bio prvi put u zatvoru, pre toga sam bio, što su govorili, cimeri moje, ja sam i u ovom zatvoru i onda kad sam bio kao lakši prekršajac, jer oni sve kazne te do godinu dana to smatraju, jer dosta je bilo zatvorenika u Padinskoj skeli koji su došli iz premešta iz Sremske Mitrovice, iz Zabele, sa dugogodišnjim kaznama, smatrajući ovi da budu kao bliže kući svojoj. Bio sam kao navijač Zvezde zbog baklje, zbog tuče, odrađivo zabrane prisustvovanja utakmicama. I ono kad kažeš, ma nema šanse više nikada, nikad ne reci nikad. Možeš da kreneš kolima, da zakočiš, udariš pešaka. Padinska skela kao zatvor, ta stara skela kako je zovu, je produžena na 5 godina, sa 3 na 5, i dolaze bukvalno, to su takvi slučajevi da dovode staro, mlado, momke koji posvađa se sa vanbračnom suprugom na ulici, komšija ga prijavi, on dobije 3 mjeseca zatvora. Kome to ide u prilog? Pare idu iz džepa građana Republike Srbije na naše izdržavanje tamo. Znate kako, to je problem povrata u izvršenju krivičnih dela se tretira u krivičnom pravu i krivičnom zakonodavstvu. Uglavnom, intervencije našeg zakonodavca su do sad uvek bile ka tome da se pooštrava politika kažnjavanja povratnika, pa se čak i normativno, u stvari, normativno se interveniše da se sudovima smanjuje mogućnost da, kad su u pitanju povratnici, u rasponu kazne ide suviše nisko. Praktično se sud obavezuje, kad su povratnici u pitanju, da izrekne kaznu u određenoj vremenskoj dužini. Postoje i višestruki povratnici i povratnici. Ne znam šta bih vam rekao. Možda je to više socijalni problem. Znate kako, kada se neko stalno pojavljuje kao izvršilac krivičnih dela,
To može da bude motivisano i nekakvom beznadežnom socijalnom situacijom. Možda jednostavno ne uspevaju da se socijalizuju, da nađu nekakav put po izlasku iz zatvora koji ih neće ponovo tu vratiti. Možda im se učini opet da je taj put njihov mnogo lakši, ali to pitanje povratnika jeste pitanje koje svaka država pokušava da reši. Uglavnom se intervencija države svodi na pooštravanje kaznene politike i na pooštravanje propisivanja kazni. Lično mislim da to može donese određene rezultate, ali da suštinski to neće rešiti problem. Tako da teško je tu dati neki pametan odgovor, znate. Tako da jer ako je neko rešio da, kad vidite vi nekoga recimo koji je napunio 55 godina, a proveo 15 godina, 20 po zatvorima, koji osuđivam 6-7 puta do tada na zatvorske kazne, i vidite ga ponovo da se pojavljuje u krivičnom postupku, onda se stvarno zapitate da li tu uopšte postoji način da to lice se na neki način spreči da u buduće vrši krivično. Nažalost, iako su kod nas prepoznate alternativne sankcije, naše sudije to retko primenjuju. Prosto loša je transparentnost i loša saradnja između institucija. Znači, kad govorimo o alternativnim sankcijama, tu pre svega mislimo na jedan društveno koristan rad. I to je nešto o čemu mi moramo mnogo više da vodimo računa, jer bi tu bile, da kažem, uključene ne samo institucije koji se bave sankcionisanjem, već i celokupno društvo. Vi kad imate jednog zatvorenika koji, ne znam, mora da čisti Zvezdarsku šumu, znači koji mora da sadi drveće ili da radi neki društveno koristan rad, on je primećen, tu postoje volonteri, tu postoje zaposleni u Zelenilu koji sa njim sarađuju i to je mnogo veća, da kažem, psihosocijalna podrška tom nasilniku da se vrati nekim svojim korenima, da se vrati u normalno društvo i da prosto bude odvojen, ne samo fizički zatvoren, izolovan od kriminala, već da prihvati neke druge alternativne vrednosti koje ovo društvo i treba da gaji. Ne znam kako će da neko reaguje na to, ali da mene budi uprava zatvora u 5 ujutru da idem da čistim stadion fudbalskog kluba Zemun da bi se utakmica igrala između Zemuna i koga već, da me drži od 5 ujutru do 12 popodne ili 1 ili 2, mislim dok ne padne mrak. To nije samo mene, to je 60 ljudi na terenu. Profil, 2 dana te neko budi u 5 ujutru da bi ja išao da čistim teren da bi se igrala fudbalska utakmica. To se zove iživljavanje po meni. Pa onda još i da me prikazuju u novinama kako je Zemun organizovao svoje pristalice da se igra sa tuđim životima i tako. Zatvor je vrlo depresivan i negativno utiče na psihološki profil svakog zatvorenika. Čak može i da izazove pogoršanje njegovog stanja. Da li je u pitanju narkoman, da li je u pitanju nasilnik, da li je u pitanju depresivna osoba koja je nešto depresiju radila. I to je ono što na čemu moramo da radimo. Bolje uslovi u zatvorima, bolje uslovi u zatvorima, zaista često se šale ljudi kako na zapadu kada odete u zatvor, bukvalno kada ste dobili apartman. Ali vi ne možete očekujete čoveka koji spava na jednom dušeku, jedva ima da se pokrije hladno, mokri u toj istoj prostoriji, da on sutra izađe spreman da društveno bude odgovoran i da se uključi u društvo. Ne, on će imati još veći problem posle tog zatvora. U tom smislu, zaista bi porodica morala da se uključi, da daje podršku. Kako si dane provodio u prijemu na ovoj sobi? Čitaš knjige, pišeš dnevnik, imaš prava 4 puta nedeljno na telefon po 15 minuta. S obzirom da živimo u eri moderne tehnologije koja danas koristi fiksni telefon. Kupiš karticu od 300 dinara, može ti potraje 2 razgovora. Znači, opet moraš. Sve zavisi od te kantine. Bilo je ljudi koji nema ko da im uplati kantinu, koji se snalaze kako znaju i umeju za cigare.
kad su u pitanju i pritvorena lica i kad su zatvori u pitanju, zatvorenici ne mogu da raspolažu slobodno sa novcem. To je, ako postoji, znam da recimo u pritvorskim prostorijama postoji kantina, može da im se uplati novac koji ne stoji kod njih, nego stoji na nekom računu ili na nekom depozitu i onda oni raspolažu tim novcem tako što u protivrednosti tog novca kupuju određene stvari koje su im neophodne radi zadovoljenja nekih, da kažemo, higijenskih potreba, drugih potreba, cigarete i tako dalje. Tako da, u tom smislu je novac zaista potreban da bi mogli da ostvare ta neke minimalne svoje potrebe. U tom smislu, vrlo često postoji tu i nekakva solidarnost, pa neko ko trenutno ima više novca, na primjer, uzet će više cigareta pa će podeliti svojim cimerima iz sobe, ovaj će mu se revanširati na neki drugi način. Pa postoji tu, u svakoj zajednici, pa i u zatvorskoj, postoje nekakva, da kažemo, uspostavljaju se neke socijalne relacije. U tom smislu je novac potreban. Ako mislimo na nešto, bilo šta drugo, to spada u sferu nekih kriminalnih delatnosti, a ovo je apsolutno o tome nema nikakvih saznanja. U jednom trenutku nije mi se više ništa ni jelo. Najviše mi je bilo da imam za cigare i da imam, eto, kafu da kupim. To mi je, tako mi je, mislim da sam počeo da pijem negde između 6 do 8 kafa dnevno. Da bi smirio tu psihu u glavi. Svaki dan u zatvoru je kao godina. Noći su najteže. Najteže zaspati. Zatvoriti oči i shvatiti da niste u svom krevetu, niste u svojoj kući. Shvatate da u slučaju kad zaspite, da kad se probudite, opet ste u sobi sa 2, 3, 5 nepoznatih likova koji svako svoju muku muči. Imaju ljudi porodice, decu. Deca odrastaju, ti si u zatvoru. Sam sistem izdržavanja kazne je regulisan zakonikom o izvršenju krivičnih sankcija. Regulisan je i pravilnicima samih ustanova gde se osuđena lica nalaze, pravilnicima o kućnom redu. Ceo sistem izvršenja krivičnih sankcija je pod Ministarstvom pravde. Postoji uprava za izvršenje krivičnih sankcija i to je jedan, da kažemo, složen sistem. U svakom slučaju, osuđeno lice, kada ili dobrovoljno stupi na izdržavanje kazne, ili ako je sprovedeno na izdržavanje kazne, to su neke situacije kako neko lice započinje izdržavanje kazne. Ako je neko u bekstvu, pa bude po potjernici lišen slobode i sprovedeno izdržavanje kazne, to je jedna situacija. Imamo situaciju da neko lice bilo u pritvoru, čitav krivični postupak, da mu pritvor nije ukinut, do pravosnažnosti presude, on se praktično iz pritvora transferiše u zatvor. A imamo i najčešću situaciju da su lica koja su se branila sa slobode i pravosnažno su osuđena, on je dobio poziv za izdržavanje kazne. Postoje neki zakonski razlozi kad se ta kazna može odložiti iz nekih strogo definisanih razloga za određeni vremenski period. To neka lica mogu da iskoriste ili ne moraju. U svakom slučaju, kad se po pozivu pristupite, onda, da kažemo, ipak neki redovan tok stvari i takva lica ipak posle toga imaju, da kažemo, bolji tretman u početku izdržavanja kazne. Sa mnom u sobi su bili momci, što za porodično nasilje, što za bio jedan osuđen za pedofiliju. Bio je momak za otmicu. U njegovom slučaju se baš ono, za otmicu. Dečko nije ni znao ni koga vozi, ni zašto, nudio mu Coca-Colu, čokoladu, sve, ali dobio je 3 godine, evo sad sva sreća. Na slobodi dobio uslovnu slobodu. Ne želim da im navodim imena, jer većina tih ljudi, s nekima sam ostao u kontaktu i da se ne spominju po televiziji, da ih neko tamo ne proziva za svu muku koju su prolazili.
Vi kada imate jednog kriminalca, vi ga izolujete u zatvoru, on tamo, kažem, nema dovoljno dobru psihosocijalnu podršku, okružen je sa istim takvim kriminalcima, znači i to je jako teško da vi kod njega napravite neki boljitak. Ja zaista bih volila da verujem da oni tamo koriste biblioteke, da oni tamo uče, da se tamo obrazuju, da neko barem od njih ima tu neku viziju šta će raditi posle zatvora. Ne, oni se posle zatvora vraćaju svojim korenima, njih čeka isto ono društvo, jer su oni kao osuđenici, kao kriminalci, apsolutno odbačeno društvo. Niko ne želi u svojoj blizini, u blizini svog deteta, nekog osuđenog kriminalca. I to je ono što mi moramo da menjamo u svesti. Da ti, taj neko koji je postao kriminalac ima mnogo gore posljedice i mnogo gore korene vuče problema koji su doveli do tog kriminala. Kriminal je samo posljedica nekih, znači njegovih, da kažem, problema životnih koje su u toku odrastanja, u toku mladosti doživeo. Mene su bili zaposlili, ono kao, dali su mi lakše radove, bio sam, što kažem, đubretar u novoj skeli, kako mi zovemo Pentagon to, gde su zatvorenici od 15 pa naviše godina teški osuđenici za ubistva dece, silovanja dece i masovna ubistva. Sam, ono, pogled na taj zatvor, ne znam kako da opišem, kad čuješ da neko leži 30 godina unutra, a ti kukaš na mojih 6 meseci, 2 godine, 5. Ali oni tamo u zatvoru imaju televizore u sobi, imaju svoje tuš kabine, imaju opremljene teretane, kantina im je kao da sam ušao u Maxi, za razliku od naše koja je... Pa ono, ne bi ni sirotinje, što kažu, i hrana isto. Ako nemaš, ja ne znam, ono, da pošalju te da radiš, daju ti jedno jaje za doručak, ja ne znam ko s jednim jajetom može da izdrži do ručka, do 2 sata popodne, od 8 do 2 s jednim jajetom u stomaku. Vi imate Beograd koji ne može da očistite. Imate đubrit na sve strane. I to nije, verujte, do komunalnog preduzeća. To je do nas kao naroda. I sad zamislite da li bi neko osudio jednog zatvorenika koji hoće da radi za dobrobit društva i da očisti, recimo, jedan park deči. Zato što gradska čistoća, recimo, ne može da postigne. Ja mislim da bi to bio odličan odziv i društvu i da drugačije se gledaju ti zatvorenici, a sami tim bi ta njiha jedna psihosocijalna podrška za njih mnogo značila. Onda možemo da govorimo o tom nekom izgrađivanju, da kažem, druge ličnosti, drugačije ličnosti kod tih kriminalaca. Mislim da je to mnogo značajno, da tome se dovoljno ne govori u Srbiji. Vi vidite samo u američkim filmovima da neko dobije, ne znam, tamo da nešto čiste, da nešto radi, ili imamo domove za stare. Domove za stari su puni, prepuni, nažalost, sve smo starija nacija, volonterski servisi dosta pomažu, da kažem, tim narodom. Sad zamislite jednog, jeste malo nezgodno pustiti jednog, da kažem, kriminalca, ali mi unapred njega gledamo kriminalca u kuću, ali rad sa tim starijima, da ih recimo, da ide sa njima u park, da ide na neka putovanja, da im bude vodič, su odlične stvari koje bih ja lično uvela kao neki alternativni vid. Za decu je bolno kad su im roditelji stari i bolesni, a trenutak kad za muku svojih saznaju dok su u zatvoru, svesni da su odvojeni od njih i ne mogu im pomoći, dodatno ih izjeda i stvara bes prema sistemu i upravi zatvora. Nije mi dopušteno da idem na sahranu svog oca, koji je eto kremiran, pa ne mogu ni da obiđem grob. Da kažem, isto obrazloženje da su imali saznanja da ću da bežim sa sahrane. Da sam teo pobegao bi sa infektivne klinike, a ne sa sahrane. Da mi je bilo da bežim, a onda je obrazloženje da je upravnik doneo odluku da svako ko je u bolesničkoj sobi ne može da ide. Ne može ima posetu, ne može da ode na sahranu, ne može ništa. I onda kao... Nisam bio jedini slučaj, bio je tu čovek kome je umro, rođeni brat, kome isto nisu dali na sahranu, ali su mu rekli da sledeći put kad bude išao na vikend da će mu dati 2 dodatna dana. Pa nije isto. Ja kažem, ono što je meni ostalo u sećanju je taj poslednji zagrljaj mog oca i mene i njegovo...
Njegovo dobro zezanje i sve svođenje na šalu gde mi je uzeo i rekao budi dobar i nemoj nigde da ideš. Očekivao sam da ćete ga sretnem, ona je jednostavno bolest je takav bila da ga je za 3 meseca pojela i... Postoje neke situacije kada se može prekinuti izdržavanje kazne. To su isti slučajevi slični kao kod odlaganja izvršenja kazne, kad je lice još na slobodi, pa traži odlaganje početka izdržavanja kazne, tako se u nekim slučajima može odobriti prekid izdržavanja kazne. Međutim, to je komplikovana procedura i vrlo retko se to usvaja. Tako da, to je pitanje da li će se tom licu odobriti da prisustvuje sahrani nekog svog bliskoga. Opet pitanje bezbednosne procene, pitanje koja je dužina kazne koju to lice izdržava, pitanje da li to lice ima prava na određene pogodnosti. Znate kako, ako neko lice je već došlo do tretmana da možda ima godišnji odmor, da možda ima slobodne vikende, pa onda u okviru toga uprava može da proceni da nije rizično i bezbednostno da on se pusti da prisustvuje sahrani. Ako je neko lice osuđeno na dugačku vremensku kaznu zatvora, sa bezbednosne strane procenjeno kao rizično, svakako da se neće odobriti. Sad, ukoliko se proceni iz nekih humanih razloga, može mu se eventualno omogućiti da u pratnji stražara, praktično kao lice lišeno slobode, prisustvuje sahrani sa lisicama, praktično doveden na sahranu i vraćen posle u zatvorske prostorije. Ali to je opet, da kažemo, na nivou procene uprave zatvora. Znači, najveći ono strah koji imaš da nećeš videti neke osobe više kad izađeš napolje, što se desilo. Nije tu samo bio moj otac, dosta je tu ljudi, neki moji drugare koji nisam dočekao da ih vidim i sve ostalo. Recimo, imao sam jedno lice koje je izdržavalo kaznu, bilo je osuđeno u jednom postupku koji je bio vrlo, da kažemo, medijski ispraćen, vrlo značajan. I dobio je kaznu koju je on prihvatio, izdržavao je tu kaznu, apsolutno je ispunjavao sve standarde u tom programu postupanja. Nije se očekivao nikakav problem da to lice može da napravi. Međutim, jednostavno zbog, da kažemo, toga što je taj slučaj u kome je to lice učestvovalo kao jedno od okrivljenih lica, bilo je osuđeno, toliko je bio, da kažemo, medijski ispraćen, toliko je bio pod pritiskom, jednostavno, on je dobio od uprave, da kažemo, poruku, nema problema, u okviru zatvora ćemo ti omogućiti sve pogodnosti, nemamo problem s tobom, potpuno smo svesni da si ti bezbednostno više neinteresantan, ali jednostavno ne smemo da te pustimo na vikend, ne smemo da te pustimo na godišnji odmor, moraš izdržati ovu kaznu do kraja, ne možemo ti dati uslovni otpust. Opet kažem, to se dešava zbog toga što je, kažem, sud vrlo malo involviran u proces odlučivanja i proces, da kažemo, prikupljanja dokumentacije za ostvarenje prava osuđenih lica na uslovni otpust. I, kažem, to pravo se ostvaruje u najvećoj meri u zavisnosti kakva je konekcija između osuđenog lica i zatvorske uprave. Tokom boravka u zatvoru, telefon je važan za makar malo izlazaka u spoljni svet. Veza sa porodicom je neophodna, makar kao podrška da se izdrži. Znaš, sam zvao majku i oce. Oni su najviše praktično ispaštali zbog te moje... Nije tu, da kažem, ni moja devojka bila kriva koja nije... Tadašnja devojka. Koja nije javljala za pozive. Bila je moja nemarnost kriva. Što me u tom trenutku nisam razmišljao o posledicama. Razmišljao sam o nekoj kao budućnosti. Zaradim pare pa ću da
sebi uzmem ili stan ili otvorim neki, pokrenem neki posao, znači moja nemarnost. I sad u tom trenutku otac je ponovo bolestan, majka sama sa njime, imaju te svoje prijatelje, sveta sporta, moj prijatelj i ko moj prijatelj. Ono. Oni, praktično ja nemam ni jedan telefon jer nisam vadio telefone. Niti sam želeo da ih zovem, da ih opterećujem sa svojim problemima, jer znam koliko ljudi imaju svojih muka i sve ostalo. Jednostavno, bila je tu još jedna devojka s kojom sam komunicirao do jednog određenog perioda, ali posle toga sam se samo okrenuo porodici i da budem kao neka glavna podrška majci i ocu, koga, eto, nažalost, nije dočekao da me vidi, s obzirom da u trenutku kad je on preminuo 14. januara 2019. godine, ja sam tad bio na infektivnoj klinici kliničko-bolničkog centra zbog meningitisa. U svakom zatvoru tamo imaju doktore i sestre, čak i stomatologe. Znači, oni jesu medicinski pokriveni, ali mora da shvatite da je tu u pitanju 100, 200 i 900 ljudi koji su na jednom mestu. Zatvorenici imaju pravo na lečenje i zdravstvenu zaštitu i dok izdržavaju kaznu za krivično delo koje su počinili, ali nije malo slučajeva da se robijaši razbole i dok borave iza brave. Jednostavno, dobio sam temperaturu, prebačen u bolesničku sobu. 11 dana sam ja konstantno imao temperaturu koja se nije spuštala ispod 38, pošto imam neku bolest srca, Marfanov sindrom. Rečeno je bilo doktorki još kad sam došao da ne smem neke određene antibiotike da pijem da ne bi došlo do kontraindikacija, ne daj Bože, infarkta koji sam preživio 2016. već jednom. Ona nije slušala, kljukala me amoksicilinima, panadolima, brufenima, to su lekovi za grip ili opadanje temperature. Ja 11 dana nisam jeo ništa, nisam pio vodu, bukvalno sam samo spavao i 3. januara 2019. godine, znači novu godinu sam prespavao, nisam ni znao da je nova godina, bukvalno polukomatozno stanje. Gde su me odveli u KBC Zvezdaru na neurologiju i samo zahvaljujući brzoj reakciji te žene neurologa, ne znam ni kako se zove, ni preziva, ali sam joj do neba zahvalan, koja je rekla da, jer sam došao u pratnji medicinske sestre iz zatvora, gde je rekla da ja nemam neurološke probleme, nego praktično padam u komu. Još kad je videla da sam 11 dana konstantno imao temperaturu, je pitala, a ko je vama doktor tamo kad ne razlikuje komu, temperaturu i neurološke probleme? Pa kao, dečko je rekao da ga boli vrat. Pa kaže, i mene bi zabolio vrat da 11 dana spava. A ako se probudim, kucnem u drvo i kažem, još jedan dan sam preživeo. Drugo, kako bi moji roditelji reagovali da im neko javi da im je dete umrlo u zatvoru. Jer tamo, verujte mi, da možete da umrete i da, eto, ja sam, kažem, završio na toj infektivnoj klinici. Moja majka i moj otac, na primer, nisu znali da sam ja uopšte na infektivnoj klinici, dok mi nadzornik koji me čuvao, jer po mom tretmanu nisam trebao da dobijem zatvorsku stražu uopšte, oni su procenili da treba. Nadzornik mi dao telefon, mogućnost da okrenem roditelje, majka je poludela tu. Jer po zakonu o izvršenju krivičnih sankcija, moj vaspitač, to je doktorka, je dužna da obavesti mog vaspitača u zatvoru, a ona da obavesti moju majku. Ja kad sam to bio napomenuo, kad sam se vratio nazad, kad sam rekao da, što nisu javili, kao, pa eto, vaše obrazloženje, pa majka vam je saznala, kao, šta je sad problem? Moja majka nije znala 15 dana da li sam ja živ, nisam živ, gde sam, šta sam,
Što se tiče zdravstvene nege, to zaista nisam stručan za to, ali znam da apsolutno postoji, da to jeste jedan standard i da postoji mogućnost pružanja zdravstvene nege u okviru ustanova za izvršenje krivičnih sankcija. Tu postoje ljudi koji su zdravstveni radnici, koji su stručni da tu pomoć pruže i da procene kada je situacija da oni nisu u mogućnosti da pruže adekvatnu zdravstvenu negu i pomoć, u kom slučaju postoji mogućnost da se ta pomoć tom osuđenom licu pruži u nekoj drugoj specijalizovanoj ustanovi, s tim što on praktično pravno ne napušta status osuđenika, on izdržava kaznu, ali bude samo sproveden u određenu specijalističku ustanovu radi pruženja lekarske pomoći. Tako da mislim da to funkcioniše. Naravno, ništa u zatvoru nije idealno. Sama činjenica da ste u zatvoru znači da vam je ograničeno osnovno ljudsko pravo, pravo na slobodu. Ali, kažem, u okviru tih zatvorskih uslova postoje mogućnosti i načini da se pruži relativno adekvatna zdravstvena zaštita. Oni su mene vratili nazad iz Zvezdare. Bez obzira što padam praktično već u komu, su me vratili u Padinsku skelu. Dodatno maltretiranje da bi vozač koji je vozio Maricu, komandir 1, da uzme da odveze autobusom zaposlene jer je to bio prioritet. Nije prioritet ljudski život, prioritet su zaposleni u zatvoru. Prema rečima zatvorenika, uprava ima svoje ljude u ćelijama koji umeju da izvuku iz robijaša najdublje tajne. Najviše im smetaju pedofili kojih se svi zgražavaju i ne žele ih u svojoj blizini. Kad sam ja došao i kad sam shvatio da je sa mnom u sobi pedofil koji se vadi da su ga advokati zeznuli, da su ga prevarili, da to nije baš tako. Da neko može od 60 i kusur godina da detetu od 13 godina šalje eksplicitne fotografije, da traži da se nađu, njega su uhapsili na autobuskoj stanici, da neko za to delo dobije 25 meseci. I još pritom da ga prebaciš iz zatvorenog V odeljenja u poluotvoreno B odeljenje, znači praktično i rečenica isto vaspitača, on hoće da radi i možda se i resocijalizuje. Gospodo, pedofil se ne može resocijalizovati, ne može se vratiti u normalu, to je bolest. Kao što je alkoholizam bolest i narkomanija bolest, kocka, sve to može da se izleči, ali pedofilija ne. I sad ga vi prebacite na odeljenje gde imate ljude koji imaju dvoje, troje, petoro dece, sedmoro dece, prebaciš ga na takvo odeljenje. I onda doživiš situaciju gde vremenom saznaš da čovek je dobio vikende, da može da izlazi napolje. Ja ne mogu da idem na sahranu, što ste po zakonu dužni da omogućite opraštanje od svoljenog. Ja sam pisao molbu i da posetim oca. Isto, šta, ne možete da mi stavite bukagije na noge i lisice da me dovedete, vidim oca. Ali pedofil može da dobije vikende. On je možda će da odleži tih 25 meseci. Ali dobiti neku kaznu 25 meseci za pedofiliju i dobiti 20 meseci zato što je udario nekog i naneo mu teške telesne povrede kolima. Ili teške telesne u tuči, ili ne znam zašto. Ja sam imao godinu dana zabrane prisustvovanja fudbalskim utakmicama zbog baklje što sam upalio na stadionu. On je dobio 25 meseci zatvora, što je nečije dete. To dete, ako odraste u normalnim uslovima, svaka mu čast. Vi tamo nemate, da kažem, taj obrazovno-vaspitni segment. Nije da ga nema, ima ga, ali je apsolutno nedovoljan za naše zatvore. To je veliki broj osuđenika različitih profila, jako različitih profila. Znači, vi ćete imati u jednoj sobi nekog koji je osuđen za silovanje i nekog koji je osuđen za ubistvo ili nekog koji je izvršio proneveru. I to su različiti profili. Zahtevaju različite pristupe. Zbog toga, da kažem, ta psihosocijalna podrška od strane stručnih službi bi apsolutno morala da se poveća. Znači, jedno je rad na prevenciji
kriminala. Znači, nije nam cilj da na 100.000 ljudi imamo 160 zatvorenih i da budemo među prvim u Evropi. Naš cilj je da na 100.000 budemo kao Švedska ili kao Irska koja ima 45 zatvorenih. Bilo bi lepo da primenimo te sistem zapadnih zemalja, baltičkih zemalja. Ja ne mislim da samo intervencija u propisivanju visine kazni može da donese neki spektakularan rezultat. Znate, ja se uvek sećam, to sam usvojio još na fakultetu od svojih profesora i mislim da je to tačno. Znate, učinilac krivičnog dela u najvećem broju slučajeva kad kreće izvršenje krivičnog dela, on ne razmišlja koliko je kazna propisana za to krivično delo. On razmišlja da će biti uhoćen. Za sprečavanje i borbu protiv kriminala je od ključne važnosti efikasnost krivičnog gonjenja i procesuiranja i otkrivanja izvršioca krivičnog dela i njihovog gonjenja. Što je taj segment rada policije, pre svega i tužilaštva, efikasniji, to će suzbijanje kriminaliteta biti očiglednije. Ali za to je potrebno da to otkrivanje i gonjenje bude efikasno, dosledno i da bude, ajde, usudit ću se da kažem, da bude motivisano isključivo zakonskim razlozima i da bude dosledno, znate. Loše društvo povlači za sobom i drogu. Sastavni deo navijačkog života. Probao jesam, koristio redovno nisam. Tako da nema čega da se... Ali sve sam radio na svoju štetu. Da sam, umjesto da sam se okrenuo sportu, radio sam sve na svoju štetu. Društvo povuče, hoćeš da budeš u centru pažnje, drugačije ne možeš, a onda shvatiš da samo nanosiš štetu sebi. Kad su u pitanju navijačke grupe, svi smo mi svesni da su to jedne ozbiljne hijerarhijske organizacije koje imaju svoje vođe i imaju jednu strukturu i često koriste maloletna lica, da kažem, da obavljaju neke njihove poslove. Velika je zabluda da se navijači uglavnom bave dilovanjem droge. Nije da nema toga u tim strukturama, ali se oni uglavnom bave pronaverama, zelenašenjem, reketiranjem, nasiljem. Videli ste u medijima da se jako često pojavljuju hapšenja navijača koji iza sebe imaju ozbiljna krivična dela od kriminala, krađe, prebijanja, pretnje itd. Što se tiče samih navijača, deca koja se, kažem, priključuju navijačima, za divno čudo nisu deca iz bogatih porodica. To su deca iz socijalno ugroženih porodica, iz takozvanih nepotpunih porodica. Uglavnom su prosečnog obrazovanja, znači imaju samo srednju školu, lošeg, da kažem, socijalnog statusa. I ono što je specifično za njih, skloni su drogama, skloni su velikim zabavama, foraju neki, da kažem, sportski fazon, trenerkice, najkice, imaju uvek kućnog ljubimca i po opredeljenju su nacionalisti, znači imaju svoje tetovaže, Ostroga, Isusa i tako dalje. Ono što je jako specifično za navijačke grupe jeste ta kriminalna aktivnost koja se u stvari krije iza tih navijačkih struktura. Treba izdržati da ne postaneš ono od čega se beži u zatvoru, čistačica drugima. Maltretiranja su česta, za mnoge nepodnošljiva i neizdrživa. U Padinskoj skeli ne mogu da se dešavaju obračuni. Ako se desi, automatski će neko da od tih starih ljudi ili oni koji se plaše, ne znam iz kog razloga, i koje smatraju, mi smo ih smatrali građanima drugog, trećeg reda, te za porodično nasilje. Za porodično nasilje, što su saobraćene neke prekršaje i šta je već, oni odu, istrtljaju komandirima i tako. Jednostavno, tačno se znalo ko kad ide na tuširanje, ko da ne bi imali... Niko me nije maltretirao u zatvoru, imao sam sa svima dobru komunikaciju. Jednom čoveku neću navoditi ime, ako vidi ovaj prilog znaće o kome je reč. S njim sam i dan danas u dobrim odnosima, u kontaktu. Čovek koji je praktično zamenio tu neku očinsku figuru tih još dva meseca što sam bio tamo, očinsku figuru koju je zamenio i sad napolju, jer zna da nemam oca, da je i otac umro, ponavljam, dok sam bio u zatvoru,
kojim svojim savetima, komunikacijom utiče pozitivno na mene, da ne klonem duhom, da ne krenem opet nekom stramputicom, da ne naštetim opet sebi, jer meni je sad ostala majka. Bi je to sestra u Americi, koju ona nisam ni vidio, 15 godina. Moramo da sklonimo decu sa ulica, da ne bi bili sutra zatvorenici. Zato moramo da gradimo parkove, zato moramo baš i te zatvorenike. Nek taj jedan zatvorenik dođe na park da čisti, da priča deci kako propastio svoj život. Jer nije imao alternativu, jer nije imao jedan parkić da se igra, jer nije imao roditelje u sebe. To su neke, da kažem, ozbiljne stvari o kojima mi kao društvo moramo da razmišljamo. Naravno, tu moramo da se oslonimo na policiju koja, ja kažem, radi zaista odličan posao. Ne mogu da tvrdim da policija želi da zanemari taj segment kriminala, naprotiv, odlično rade i kad je su u pitanju droge, i kad je u pitanju silovanje, ubistva. Mi smo čak po stopi organizovanog kriminala među boljim zemljama u Evropi, među prvih 40 ili 50, što je odlično, što znači da mi imamo dobru policiju. Sada malo zastaje tu što se tiče sudija, malo je tu problem što su jednostrani i kao što smo uspjeli i policiju da obučimo za neke segmente. Znači nije isto da li se vi bavite kriminalom i krađama po prodavnicama, da li se vi bavite ubistvima, da li se bavite nasiljem u porodici. Svako od njih mora da ima jednu psihološku pripremu, kako se pristupa takvim žrtvama, kako se takvi, da kažem, kriminalci prepoznaju u društvu i kako se ophodite prema njima. Znači, kako se ophodite prema njima. E, tako bi sudije morali da imaju možda neku veću obuku i jednu širu sliku šta je u stvari to što možete u kriminalcu, da potencijalnom kriminalcu ili tek kriminalcu u nastanku, da prepoznate i da ponudite kao rešenje da on sutra se vrati u društvo i bude deo ozbiljnog društva i doprinese ovom društvu. Pa ja mislim da je to jako bitno. To je opet pitanje više za psihologiju, ali ja kao advokat i pravnik mogu da kažem da to zaista znači osuđenim licima, jer oni tada vide da nisu napušteni od strane porodice, svojih bližnjih, imaju neku perspektivu da kada odsluže kaznu ili dobiju određene pogodnosti pa skrate vreme provedeno u zatvoru, da ih ipak čeka neka, da kažemo, socijalno društveno okruženje koje će ih prihvatiti. Znači im to i radi održavanja komunikacije. Čak njima znači i poseta advokata. Znate, vrlo često obilazeći klijente u zatvorima, ja čujem da oni su jako zahvalni što vi dolazite da ih obiđete. Znači, vide da se neko prema njima odnosi kao prema ljudima sa jednom dozom empatije, onda naravno tu mi priča se o pravnim pitanjima, procedurama, ali vrlo često jedan deo posete protekne i da kažem u jednom opuštenom razgovoru kroz koji oni dobijaju neku vrstu relaksacije, neku vrstu motivacije da izdrže u tom programu nekakvo ostvarivanja, nekih ciljeva u tom programu postupanja sa upravom, vide neki, da kažemo, vide lakše neko svetlo na kraju tunela, ajde da kažemo, figurativno. Kod nas ima 17 okružnih zatvora i u proseku između 10 i 11 hiljada zatvorenika. Ono što je još gore, treba narod da razume i razliku između zatvorenika, znači oni koji su osuđeni na kaznu zatvora iz nekog razloga i oni koji su u pritvoru. U pritvoru su ljudi osumnjičeni za neka dela. Vi ste imali, pogotovo u ranijem periodu, dosta i tih političkih, da kažem, hapšenja, najava u novinama i ljudi bi bili po pola godinu i duže u pritvoru bez dokaza da su krivi. I to s jedne strane mnogo košta državu, znači oni sede u tim pritvorima, neko mora da ih hrani, mora da se plaćaju i struja i voda i, da kažem, čuvari, a s druge strane ništa se ne radi godinu dana sa tim ljudima. Oni leže i zauzimaju mesta za one koji su osuđeni za ozbiljna krivična dela, bilo to ubistvo, bilo to dilovanje, pronevere, šta god. To je veliki problem. Znači, dešava se da čak u jednom od manjih ovih, da kažem, pritvorskih jedinica imate 60 zatvorenika, znači osuđenih ljudi, osuđenih kriminalaca i 50 pritvorenika koji se ispituju da li su uopšte krivi. Nije malo povratnika i gotovo svi imaju istu priču. Sistem ih ne podržava kad izađu na slobodu. Za svaku, naravno, krivično delo teža kazna. Svakako da ta kazna mora na neki način da utiče na njega. Ona treba da utiče i na generalnu prevenciju
da se drugi suzdržavaju od vršenja krivičnih dela. To je najveći problem, što gde god traže, na primjer za ovo moje delo, ja mogu da dobijem potvrdu da sam neosuđivana osoba tek 2022. godine 19. marta. Do tada, iako u Ustavu piše da svako ima prava na rad, to nije baš tako. Po izlasku iz zatvora upravo to imaju taj problem. Imaju taj problem uključivanja u društvo, nalaženja posao. Znači, oni su 2 godine sedeli u zatvoru ili 3, nije važno. Znači, oni nemaju sad ni iskustvo. Vi obično kad idete iz jednog firma u drugu, vi kažete ja sam radio zadnjih par godina. Ne, ja sam ležao u zatvoru. Nema to uključivanje. Nikoga nije prepoznao. Možda bi ga neko prepoznao u tom nekom, da kažem, javnom komunalnom preduzeću, možda bi tu mogao nešto da radi, da je imao prilike da se tu rehabilituje, ali nije imao prilike. Onda su oni uglavnom povratnici. Ja sam ceo život radio kao vozač, radio sam u Beogradskim elektranama kao vozač kurir, radio u građevinskoj direkciji kao vozač kurir, radio kao dostavljač hrane. U Hrvatskoj i Sloveniji sam radio isto kao vozač za jednu internacionalnu firmu. I ti sad hoćeš da radiš kao vozač, vozač dostavljač, kargo, ovo, ma bilo gde, tražiš ti potvrdu da ste neosuđivana osoba. To se zove diskriminacija ljudi. To je zabranjeno Ustavom. I kako, i onda dođete do nekog podatka da OEBS i Evropska unija u saradnji sa vladom Srbije u 2013. godine ulaže određena sredstva za zapošljavanje bivših osuđenika. Od 2013. do dana današnjeg 3% je zaposleno. Znači, šta smatraju, da ne može da se resocijalizuje neko? Može. Evo, sad imate situaciju ovog COVID-a. 6.000 maski se dnevno napravi u Sremskoj Mitrovici, u zatvor. To rade osuđenici. Što, ne može da se resocijalizuje? Može da se svako resocijalizuje ako mu neko da šansu. Ja sad imam, eto, radim u firmi jednoj gde su mi dali šansu, ja ne planiram da ispustim tu šansu, čak sam i upisao neki kurs da bi dobio tu neku licencu i idemo dalje. Život teče dalje, imam majku, možda se ne slažem u nekim stvarima, ali mislim da sad, kad bi ostao i bez majke, ne znam kako bi reagovao. Možda bi potonuo, možda ne. Dešava se, noću zaspim, zaplačem. Mislim, u zatvoru ne želite da vidi bilo ko vaše suze. Ja sam imao tu, da kažem, sreću da sam po izlasku s infektivne klinike bio još 10 dana u bolesničkoj sobi. Sam sam cijat. Sam čitao knjige, plakao u sebi. Jer svako ko vidi vaše suze smatra da ste slabi, da niste jaki. Nema veze, čak i kod mene, smijem se, a praktično iz sebe iznutra kidam, umire deo po deo. Čim udarite, nasrnete na žensku osobu, na dete, vi automatski idete u pritvor. 20 dana, mesec dana, 2 meseca. Ne postoji mogućnost kod sudija da nekako budu fleksibilniji. Prosto su navikli da automatski prepisuju zatvorske kazne, novčane kazne, ne prepoznaju jemstvo. Jemstvo je na zapadu se pokazalo kao efektivno i efikasno. I često se primenjuje. Jedno veliko jemstvo koje mora vaša porodica i drugi da daju, zaista bi omogućilo da ta osoba sedi u svom mestu, da kažem, ne pravi dalje ekcese i dalje probleme i razmisli da li mu se uopšte isplatilo da uradi, da podigne ruku na nekog, da ukrade nešto, bilo koje krivično delo. To je ta druga strana medalje kada su zatvorenici u pitanju. Takođe, ja moram da naglasim isto kada je u pitanju napuštanje mesta boravka. To je takođe kod nas jako retka mera koja se primenjuje. Znači, vi ako mu oduzmete pasoš, ako mu oduzmete mogućnost kretanja, on nema gde da pobegne. Ne morate ga staviti u pritvor.
bit ćete to mesto u pritvoru, u bilo kom zatvoru za neko ozbiljno krivično delo, neko ko zaista zaslužuje da bude tamo, ko je počinio ubistvo ili silovanje ili i tako nešto. To su već mnogo teži slučaji. Ništa nije vredno da bi završio između četiri zida, jer taj jedan dan slobode, ma jedan sat slobode, minut slobode čistog vazduha je neprocenjiv. Jedan dan sa ljudima, sa svojom decom, sa svojom porodicom je neprocenjiv. Nije isto pričati preko telefona, videti ih u poseti od pola sata, neko gleda preko pleksiglasa, neko gleda ovako. Nije isto zagrliti na slobodi i poljubiti na slobodi voljenu osobu. Sve to pada u vodu kad dođete u četiri zida. Sloboda je neprocenjiva, ali baš neprocenjiva. Mada je obećao sebi po izlasku iz zatvora, Nemanja ipak nije proveo više vremena sa svojom majkom. Po izlasku iz zatvora nisam provodio vreme sa majkom. Hteo sam da nadoknadim ono što mi je nedostajalo. Zvezda, stadion, društvo, izlasci. Neki su dan danas tu, neki nisu među živima, neki putevi su nam se raskrstili i možda i bolje što su se raskrstili, jer onda možda ne bi bio 6 meseci, možda bi bio 10 godina. Oni često ulaze, znači, u upravne odbore samih klubova, imaju dobru zaleđinu kada su u pitanju strukture čak moći i politike i uvek su prisutni gde god su velike gužve, gde god su veliki mitinzi, nekada kao podrška, nekada da prave problem. Tako da su navijačke grupe zaista jedan veliki društveni problem na kome moramo da radimo mi kao društvo. Znači, ne mislim ovde samo na vlast, mislim mi kao ljudski faktor i vi kao mediji koji o tome treba što više da pričate. Prosječan huligan, da kažem, jedan navijač između 20 i 30 godina, istetoviran je, na drogama je, ima loše ponašanje, ima specifičnu priču na osnovu koje privlači druge mlade ljude i obično te maloletna lica angažuju za vršenje tih nekih krivičnih dela. Maloletna lica ne mogu da krivično odgovaraju. Veliki nedostatak i veliki problem, čak i kada osudite jednog, da kažem, navijača koji za sebe ima ozbiljnu kriminalnu prošlost, jeste to način na koji oni provode svoje sankcije. U 7 dana, možda 2 dana provedem s majkom, ostali 5 dana je provodim. Jer majka je ono navikla na prisustvo oca, sad ne može da se navikne. Sad sam se ja vratio, ja nisam živeo sa njima uopšte. Sad ima mene tu. I ona ima svojih zdravstvenih problema i... Svi, bez izuzetaka po izlasku, kažu nikad više. Naučio sam da imam svoju neku rutinu. Kako sam u zatvoru, znači da držiš to održavanje lične higijene, da se briješ, da pereš zube, da se tuširaš svakodnevno. Mislim, to sam radio i pre zatvora, ali... Nisam čitao svakodnevno knjige, nisam se edukovao, nisam, kako da kažem, mislim da bi sad mogao i da nastavim i školovanje neko, da upišem i fakultet. Naučio sam da je sve za ljude, zatvor je za ljude, kakvi god da su profili ljudi, sem tih za seksualne delikte i porodično nasilje, ne znam kako. Neko može to uzme i da prebije nekog na mrtvo ime, žensko osobu. Ne kažem, imao sam ja svađa i sa majkom i sa devojkama, ovo ono, ali da udariš, ne znam, da siluješ dete, šta može da te navede na tako nešto? Moje lično mišljenje je da tu postoji dosta prostora da se neke stvari normativno poprave. Naime, o čemu se radi? Ranije, još davno pre izmena krivičnog zakonika, čak je uslovno otpusto odlučivala komisija pri Ministarstvu pravde. Kada su uvršene, posle, da kažem, modernizacija krivičnog zakonika u krivičnom postupku, zaključilo se da ne bi trebalo organ uprave da
da odlučuje o pravu na uslovni otpust. I onda je zaista sud dobio prvi put, da kažemo, nadležnost da odlučuje o uslovnom otpustu. Međutim, nekako mi se čini da ostvarivanje tog prava je u praksi kod nas praktično skoro 100% i dalje u rukama Uprave za izvršenje krivičnih sankcija, konkretno kazneno-popravnih zavoda gde to lice izdržava kaznu. Jer, znate kako, kaže se u zakonu da će sud dati uslovni otpust nekome koje je izdržao 2/3 kazne, a za koga se zaključi da se tokom izdržavanja kazne toliko popravio da se s pravom može očekivati da neće u buduće vršiti krivična dela itd. Naravno, policija je dužna i službe su, on je dužan da se javlja na određeni period, znači ne može da napusti zemlju, ne sme da uradi nijedan eksces, nijedan prekršaj, jer se automatski... Znači, to alternativno, da kažem, puštanje, uslovno puštanje, je isto kao i uslovna kazna. Znači, vama nad glavom stoji kazna zatvora ukoliko napravite bilo kakav prekršaj. Tako da, ja verujem da ima onih ljudi koji su se zaista vratili, koji su shvatili šta znači kazna zatvora i po nekim istraživanjama minimum 2 do 3 godine zatvora treba da bi zatvor imao učinak. Zatvor do godinu dana nije proizveo očekivane efekte. E, to su one, da kažem, neki prekršaj i neke sankcije koje bi mi morali da se vratimo na taj alternativni put sankcionisanja. Znači, ukoliko vi vidite u godinu dana neko zatvoren pada u depresiju, on je isključen od porodice, isključen iz društva, postaje asocijalan, postaje i agresivan. Znači, za godinu dana on izlazi još besniji. 6 meseci godinu dana izlazi još besniji, kivan na društvo, on se vraća svom društvu, on se vraća provodu, on se vraća takvom životu. E, kada bi on, umjesto 6 meseci zatvora, koji nema nikakav efekat, radio nešto društveno korisno, pa se udružio u humanitarne organizacije, pa stekao tamo neke nove prijatelje, pa je vidio da može da bude koristan. Ja znam da ovo možda deluje kao idealno, ali verujte mi da se to redovno dešava. Da to na zapadu odlično funkcioniše. Vi imate lekari koji su pogrešili, vi vam se ovde oduzima licenca, ne daje vam se više prilika da ispravite. Hajde da vidimo kako može i kroz društveno koristan rad da se pokaže da se taj čovjek pokajao. A kažem, daju odličan primjer našoj deci, jer su društveno vidljivi, a društveno korisni. Daju primjer i deci i društvu da ipak mogu da se vrate na pravi put. Nikad nisam ubio.